Dragi gledalci, kao što sam vam obećala, i ovoga jutra imamo gošću koja je na filmskim susretima u Nišu. Sa nama je neko ko je završio Fakultet dramskih umetnosti u klasi Vlade Jevtovića i Srđana Karanovića. Sa nama je Jelisaveta Karadžić, devojka koja je odlučila da ovoga jutra podeli sa nama utiske o filmskim susretima i da nam kaže nešto više o tome kako je ona zapravo započela svoju karijeru u glumi. Dobro jutro, Jelisaveta. Reci mi, pre svega, kad sam tako i najavila, kako ti se dopadaju filmski susreti i koju godinu po redu si ovde? Jako mi se dopadaju susreti, a to potvrđuje samo ta činjenica da sam ja jedno peti put ovde. Prvi put sam došla na susrete 2010. godine kad sam upisala akademiju. Tad sam nekako uz priču došla na ideju da bi mogla dođem jer je Dušan Matejić, moj drug sa klase iz Niša. I onda, mi smo se znali od godinu dana još pre toga, ali kao upisali smo fakultet pa onda mogli bismo da dođemo na susrete i tad smo prvi put došli i od tad ne prekidamo tradiciju, svake godine smo ovdje. A šta ti se najviše dopada? Je li to možda nešto u vezi sa gradom ili konkretno sa festivalom? Ne, meni se dopada zapravo čitava ta atmosfera koja vlada u Nišu za vreme susreta. Meni se inače Niš kao grad jako dopada zato što je tako mali nekako i ušuškan i mnogo je lepi, ljudi su jako prijatni. Imam ja puno drugara iz Niša, inače još od pre akademije nešto sa izviđača, znam puno ljudi i onda mi je nekako prijatno kad dođem, zato što eto imam kod koga da dođem, oni me svi uvek lepo sačekaju, ugoste i baš mi bude lepo. A još plus što su filmski susreti, gledamo filmove i prosto lepo je. Ali si sada prvi put na velikom platnu ili grešim? Jeste, prvi put. I kakav je osjećaj? A simpatično je to što kao sve vreme sam gledala filmove iz gledališta, a sad kao mogu da uđem u tu VIP ložu, pa sam kao važna. Šalim se, ne, super je to, mislim, super je ta činjenica da uopšte imam film, a to se dešava baš u trenutku kad sam diplomirala, tako da ne pravim neke velike pauze. Mislim, meni je to važno zbog ličnog osjećaja, zbog kontinuiteta, zbog rada i onda je pravi trenutak za film. Mislim, to je pravljena prvo serija Samac u braku, pa je od serije izmontiran film Kad ljubav zakasni. Znači, to možemo večeras gledati, je li tako? Da, u 8:30 počinje film i ja se nadam da neće biti kiše. To mi je sad kao jedina preokupacija o čemu razmišljam. Pomenula si kako ne praviš pauzu, što možda nije slučaj u većini tvojih kolega, u većini slučajeva tvojih kolega, ali reci mi ovako, šta si još to radila, koje si predstave radila i možda si li snimala još nešto, kako to ide? Mislim, ne pravim pauzu za sad, ali ja se nadam da neću praviti u buduće, jer to jeste slučaj da svi mladi glumci i te kako čekaju na posao. Ja imam trenutno predstavu Šta je Sobar vide u Dadovu, to je naša klasna predstava koju je režirao naš asistent Srđan Karanović. Mi smo to radili na trećoj godini, vodvilj je u pitanju, radili smo žanrove, pa smo sa profesorom radili antičke monologije, a sa Srđanom smo radili vodvilj. To je u Dadovu, igra se. U Buhi trenutno spremam Sanletnje noći, igram Helenu, režira Đurđe Tešić. Radila sam tu seriju Samac u braku i radila sam jedan studentski film, Stefan Ivančić je režirao, to je njegov diplomski film. I sa tim filmom nas je baš posrećilo, pa smo čak otišli na festival u Cannes, tako da... I kako je tamo? Mislim, šta se to zapravo razlikuje u odnosu na sve ovo ovde, na život u Srbiji? Šta ti se najviše dopalo tamo? Šta se razlikuje? Razlikuje se to što u Nišu kao na propusnicu kao imamo piće za dž, a tamo je pivo 7 evra, malo. Šalim se, ne. Mislim, ne šalim se, jeste tako, ali nije to glavni utisak. Drugačije je nekako je svetski, stvarno jeste ko na televiziji kad gledamo. Ja sam inače o tom Kanskom festivalu maštala mnogo dugo i mnogo sam gledala te reportaže. Ne znam zašto mi je bio zanimljiv taj Kanski festival, meni recimo nije zanimljiv Hollywood kao Hollywood ili tako, ali taj Kanski festival mi je iz nekog razloga mnogo bio zanimljiv, da. I onda odeš tamo i vidiš sve one ljude i sve one mnogo, mnogo je sve glamurozno. E sad jedino što kao taj glamur može u nekom trenutku da te natera da se osjećaš malo malim.
zato što mi smo studenti i otišli smo kao studenti. I onda kao prolazimo i gledamo sve one jahte i sve one ljude koji tamo sede i piju šampanjac, jedu škampi i mi smo pozorno, dobro. Ali onda kad pogledaš, mislim, to nije život koji bih ja voljela da živim, ali mi je zanimljiv za videti, zato što je, baš zato što je toliko drugačiji od naše sadašnjice koju mi živimo. Da, i što se tiče toga, mislim, šta zapravo ti očekuješ od glume sada? I pošto je to rekla si, možda to nije život koji bi ti želela da živiš, ali šta je ono što zapravo ti želiš? A ne, taj glamur nije život koji ja želim da živim, a gluma i takako jeste život koji ja želim da živim. Šta očekujem od glume? Pa, sad je pitanje šta očekujem od glume, a šta očekujem od posla, kao glumačkog posla, to je velika razlika. Volela bih da radim, kao sad sam završila i čini mi se sad kao, znaš, svi koji završe imaju utisak da bi sve pokazali svetu i da kao sad me uzmite da vam odigram sve što mogu, ali ja stvarno tako osjećam, zato što sve te stvari koje sam naučila na akademiji, a učili smo ih zahvaljujući našim profesorima, volela bih stvarno da sad mogu da sprovedem u delo. Samo to, eto, volela bih da ne čekam puno, da dobijem što raznovrsnije uloge i da mogu što više da kroz glumu upoznajem sebe, otkrivam nove stvari i što više dajem. I šta misliš, da li su možda filmski susreti možda stepenica ka tom vrhu? Pa naravno da jesu, sve je stepenica ka vrhu, sve je ono jedan pređeni prag i sve puno znači. Mislim, sad je kao ta neka manja uloga na filmskim. Ja se nadam da će do godine biti nešto veće i kao stalno tako, to je jedini način da se nadaš i da veruješ i onda će doći, mislim, to je... Jer filmski susreti su opet kao filmski susreti, bilo koja projekcija, bilo koji projekat je samo potvrda rada i talenta, ja to tako gledam, tako da ovo je stvarno dobro došlo. Ja verujem da i tvoje kolege sa klase dele tako mišljenje, eto i u priči sa Dušanom Matićem koji je gostovao kod nas pre nekoliko dana. Razgovarali smo baš i o vašoj diplomskoj predstavi, evo da čujemo i o tebe, jeste da nam je on rekao, ali reci nam i ti kakav je bio proces rada i da li si zadovoljna tim ishodom koji je bio na kraju? Kakav je bio proces, ja sam mnogo zadovoljna. Mi smo to, trebalo je da predložimo našem profesoru tekst još krajem treće godine. I onda smo Dušan i ja znali da ćemo da radimo zajedno, onda smo tražili i u nekom trenutku nam je profesor predložio taj tekst. Mi smo pogledali tekst i bili u fazonu, nema šanse da ovo radimo, ali uopšte nam se tekst nije dopao i sad je bila kao, Dušan i ovako sedimo, pročitali smo tekst, ne znamo šta da kažemo jedno drugom i ne znamo kako profesoru da kažemo ne. Znači, to nam je bio najveći problem i onda smo skupili hrabrost i rekli kao, pa profesore, mi nismo baš sigurni, onda je rekao kao, bolje za vas nećete naći. I onda kao kad tako kaže, kako onda dalje da budeš bandoglavi da govoriš neću. I mi pristanemo. Veliku pomoć smo imali od našeg asistenta i veliku pomoć smo imali od Ane Đorđević, rediteljke, koja je u tom procesu bila reditelj supervizor. Zato što je želela, nije želela da to bude klasična režija, već da više bude, pošto je ona profesor na fakultetu, da to bude više kao nadgledanje naše pripremanje, nadgledanje procesa. Da mi zapravo kroz taj proces još dodatno nešto naučimo, jesmo i hvala joj na tome. Tako da ispalo je dobro, baš dobro, ja sam jako zadovoljna i jako bih voljela da to sad negde igramo od ove sezone u nekom pozorištu, da, mislim, ne ostanemo na toj odigranoj jednoj diplomskoj prikazivanju. Znam da je mnogo Nišlija čak i bilo kao moralna podrška na toj premijeri vašoj i verujem da bi mnogi voljeli, zapravo svi bismo stvarno voljeli da dođete i da igrate ovde za nas. Da li postoji mogućnost? Što se mene i Dušana tiče, apsolutno, ali to je jako malo do nas. Tako da mi, eto, čekamo poziv, pa kad nas budete
pozvali, mi ćemo doći i vrlo rado odigrati predstavu. Važi, i reci mi ovako za kraj, znači da kažemo za naše gledalce, gde te mogu večeras videti i u koliko sati? Znači, Tvrđava, film Kad ljubav zakasni, u 8:30 počinje i bit će mi drago da dođe što više ljudi da vidi film. Biće i poklona. Biće i poklona, ja se nadam da će doći glumačka ekipa, deo je već tu, ja se nadam da će deo još doći danas, tako da mislim da će to biti lep jedan događaj. Hvala ti puno, želimo ti puno uspeha, hvala što si izdvojila vremena da dođeš kod nas. I eto, vidimo se večeras u Tvrđavi i pratit ćemo tvoj rad u buduće. I naravno, javi nam što god budeš radila, mi ovako u ime ekipe Belami televizije volimo da kažemo da stvarno volimo da pratimo rad talentovanih ljudi. Hvala ti. Hvala tebi puno, vidimo se onda. Dragi gledalci, ovo je bila Jelisaveta Karadžić, a vi je večeras možete gledati na letnjoj pozornici u filmu Kad ljubav zakasni. Uživajte, vidimo se!